Gledaj ovo. Mogu ja da kažem? Nije, naravno, ajde Jovana prvo. Ajde mogu prvo ja tebe. Prvo? Da, samo budi iskrena. Za promen. Ako može, samo da me ne prekida. Pa da, to je bila nedelja kada sam ja njemu rekla da je ružno, kao što si videla, da smanji komunikaciju. To sam rekla i njemu, gde on ispred rekao, ma kakva ti je to drugarica koja je Aleksandri Subotić otela dečka, vamo tamo nešto počeo ružna priča o njoj. Onda sam došla i kod nje to rekla. Sad smo rekli da bude iskrena, jebo. E, sada ja ću kažem da je iskrena jer si tako rekao. Za Aleksandru Subotić. Za Aleksandru Subotić. Da. Ja sam rekao da smo čuli ovde, da smo čuli ovde da je posada odvojena od muževe. Da. Do dve veze i to. To sam ja rekao i za Stolovića. Ti si bio iz prvi kad nešto laže, ja ali sada ne laže. Nikom ja ne mogu da otmam ako neko neće. Ali Majo, rekao je da nikad nije rekao ni jednu ružnu reč o tebi, ja rekao je. Ispred. Pa ako je to ružno što je istina, ja ne znam. Kako možeš da se družiš sa osobom, sad ću da te pitam, je li o tebi ružno? Te kako možeš da se družiš sa osobom koja otima drugaricama muževe, uskače u muževljeve krevete, tako da će sutra tebe da izda. Kako si rekao? Tako je već izdala. Uraša, uživaj ti u svom flertu, ali nemoj baš da nas praviš budalama. Dobro. Sada ne laži. Jovana, pričaj, slobodno. Samo kažem da nisam spominjao konkretna imena. Jesi, Aleksandru. Spominjao sam šta smo čuli ovde. Okej. Šta smo ovde čuli. Rekao si Subotički, nisi rekao Aleksandre Subotički. Previš ti šta je rečao kad je povrećao. Se dobro citirao. E, tako, da. Izviniš što sam rekla Aleksandre. Rekao si Subotički. Kako? Kako bi ti s takvom osobom onda mogao da budeš u vezi? Lepo, snašao bi se. Evo, Jovana, izvoli. Evo, kao što... Hoću čujem ljude kojima ovo nije smešno, a ne? Ne, meni ovo stvarno nije smešno. Ja sam rekla da sam se u njega zaljubila i ovo što sad ide i priča da sam ja bolesnica i da sam lažov, to je jako ružno. Svi ste videli, ljudi napolju su videli moj i njegov odnos. Ja sam se stvarno... Mi smo imali lepe momente. Da, vrlo. Imali smo stvarno I lepe momente. I sad se prvi sprnje od toga, nije bilo. Da, da, ja sam se stvarno, on zna, evo neka me demantuje, stvarno sam se trudila što se tiče svega negde i da mu pružim pažnju i kad nešto fali da mu donesem. Yes, mi je... Evo neka kaže, yes, i stvarno... Ja... Menjala se zbog tebe. Da, i privremeno. Znao je da mi zamera dosta stvari, ja sam stvarno gledala sve da ispravim. Znači, bukvalno, ali smo došli do te situacije gde on meni tražio za sve manu. Ništa mu u jednom momentu nije valjalo. Gde sam ja ono pomislila u fazonu... Ja sam ne znam o čemu priča. Ja se ovom dečku uopšte ne sviđam. Samo je tražio... Da, samo je tražio razlog da se negde posvađamo i da prekinemo komunikaciju. Eto, bila je ta situacija na klipu, posle toga je bilo spavanje 6:30, ja sam ustala i oko 10, to sam već pričala, oni su nastavili komunikaciju. Ja jesam besna i povređena, to sve stoji. Jesam možda rekla za Maju i van stola da je kvarna, da mi se to ne sviđa, sve se čulo, ali kad razmislim, stvarno nije ona kriva. On je taj koji je pokazao nepoštovanje prema meni. Tako da, eto, šta više da kažemo, ružno je. Sad isto što me naziva bolesnicom i svašta što me vređa, to je isto ružno. Ja o njemu ništa. Niko se ne obraća, odvajam se od nje mesto po mesto. Znači, ja o njemu, mogu da završim. Ja o njemu neću ništa ružno reći. Tako da, eto. Je li te ponižava? Da. Ali zašto je u jednom momentu kad se svađao sa Ivanom, Marinkovićem, pre toga je bio rekao pogledaj se na što ličiš, pogledaj se u gledalo na što ličiš i rekao napušiš mi se k, zato Ivan Marinković tu stoji posvađa se s njim. To su jako ružne stvari. Ja mu ništa. Ne rekao sam da si izobličila. Ja mu ništa, sad me isto proziva. Evo ja slušam i ne odgovaram. Rekao sam da si izobličila dva. Tim rečima. I sad sam to isto rekao. Da, eto, i sad isto me ponižava moj fizički izgled i negde stalno to prebacuje. Tako da, eto, to govori o njemu, a meni ne. Ja sam stvarno bila iskrena prvo. Dečko, da se meni nije svidao, ja ne bi tako transparentno legla s njim. Ne bi neke stvari menjala. Tako da, ovo sve govori o njemu, a meni ne. I to je to. A ja čujemo ljudi kojima nije smešno ovo. Izvoli, Lakić. Možemo čujemo mene, Ivana. Ajde. Pažljivo, meni Aleksi je pričala ono kao kiko da se ne provali, znaš i to,
rekla je da se smaju, naravno da je sve ovo boli, naravno da se na silu tera i da se šminka i da se sedi i da provocira i da se sa Majom druži iz inata zbog njega. Ne, na žurci, matora, na žurci. Da kažem, ne lažem, nikad nisam okay. Lagala, zna stvari čovjek bilo tu priča. Samo ti ja priča, sam rekla njoj ovako, kako ti ne smeta? Ograđivala si se od Maje, družili ste se, da ti ne smeta, to ti je realno drugarica. Vi ste se predstavljali kao drugarice. Mora da ti smeta. Prirodno je da može. Ona je rekla, ja sam nju napušila, ja sam njoj rekla, ali kao naravno da mi smeta, ali kao u inat njemu neću da dozvolim da se kao on sladi, kao da se ja ne družim sa Majom. Tako nam rekla. I znači, hoću da ti kažem da Majino pričanje s Jovanom danas, ovo bre, Jovana sa Majom, danas, juče i sve je fake. Razumeš? Znam i ja to. Druga stvar, reći ću ti što se tiče Uroša. Evo tamo ne kažeš šta je. Uroš, evo ja završim još. S Urošem pričam stvarno od početka što se tiče Maje. Zato sam i rekla na nominaciji da su za mene oboje poliranti u tom odnosu. Zato što se Uroš stvarno od početka loži na Maju. Jovana je bila... To i rekao. Ali ja ga razumem. Zato što je slobodan momak, ko će vamo... Što je priznao vezu s njom, što je ušao u vezu? E, to je fora! Sveću se, on je 3-4 puta bio nominovan! 3 nominacije, nismo u vezi, 4. jesu! Zato što svi to rade, svi ne znaju! Ispada da su se oni udružili da Maju iskoriste. Ova za teranje inata, pirat u pirat za seks. Jedno, drugo, Maja je prezabavno, Maja je dosadno, našla je sada nekog da može da drka, sprda se, zezna se, ali bit ću iskrena, u mnogim situacija sam prisustovala gde Maja započinje, dečačka pecka, naš, da uvijek... Da, a Maja ni ne križi, ne križi. Iz igre, ne zato što se nešto tu, jer Maja stvarno ima neku svoju fikciju u glavi koja za mene... Lana baci i on se ko hepo kockice upali. A što je puzno? Što si Uroša zvaniči vezu s Jovanom? Ime je sam. Pritiskala je mene. Ja znam šta je najbitnije šta gledalce zanima, to je najbitnije. Ja sam ovdje zbog gledalaca. Što si... Ja da nisam pritiskala. U tom trenutku se tako postavila situacija i osetio sam da tako treba zbog toga što se ona trudi i šatro menja na konto tih mojih nekih predlaganja kakva devojka treba da bude za sebe. Vraćamo se na to. Što smo ovde sad gledali na ovom klipu, gde ona prilazi i govori Maji da je kvarna. Svaki put kada sam spominju Maju, u odnosu sa njom, sam spominju isključivo to da treba ona njoj da kaže šta je... Šta ti meni pričaš, grešiš? Ti si pljuvao Maju kod Jovane. I sad ti ne volja Jovane raditi Maju. Ne. Pljuvao, šta znači pljuvao? Tada kada smo izašli... Pričao negativne stvari i negativne karakteristike. Da izda iz. Samo tada kada smo izašli napolje. Pa tu si rekao svoje miš. I zašto bi Maja to radila kad je njena drugarica? Ja sam rekao, koja je drugarica, čovječ? Pa čuli smo ovde koliko je drugarica već tu stvar radila. I onda naveo to što sam čuo tu devojku Subotić, što smo čuli ovde šta je radila i to. A ti spontano, kad nije crni sto, znaš na pamet ime i prezime i sve ga sad. Tamo ona neka Subotić, svi sve znate. Dobro, pričaju mi ljudi, Ivana, ovde smo, pričaju mi ljudi sve. Ne, nego ste gledali, jako ste gledali, nema ko ne gleda. Ivana, pa evo, ja mogu da ti ispričam ko meni ispričao pre toga, oko toga. Ok, znači ti si čuo da Maja radi to drugaricama, a jesi čuo nekad da se Maja igra s muškarcima i sve vas lovi? Isto čuo i sada sam ja deo te igre. Ja sam toga svestan. Ti uživaš u tome. Pa ne mogu da uživam. Ne mogu da ti kažem da uživam u tome. Pa ja mislim da uživam. Pa tvoje pravo je da misliš, a ja ne mogu da ti kažem da uživam u tome. Naravno, ja sam možda pogrešila. Ne mogu da ti kažem da uživam u tome. Možda je nekad zvuči da... Ali trebamo da se obaziramo na činjenici iz klipa. Znači, a to je da ona dok govori svojoj drugarici se raspada zbog toga, ona joj se smeje, njoj je dosadno, tera cirkus, ova se raspada. Njih dve se sad smeju tamo, čujem vas. Što ste se smejate? Što je smešno bilo? Bila je tema neka druga, ti i Maja ste otišli kod Jovane. Vi ste svi crkli od smjela. Ovde sad, da, bravo Bože. Ne znam bre, one prilazi mi, pričaju mi budalaštine, otišao sam bre na kauč da ne slušam budalaštine. A nema šta, Ivana, svi znaju, ljudi koji prate i koji mene gledaju, znaju koliko je meni teško, ja ne dolazim iz odabrani. A zašto se na silu smeješ s Majom? Nije na silu, nego mi ovo mi je postalo. To je ono što ja kažem, izobličila sam zlobe. Evo ovako. To je ono što ja kažem, izobličila sam zlobe. Krade mi stvar. Stanite, on je adresa na koju Jovana treba da se obrati kada emotivni odnos u pitanju. Uroše,
Ti nisi trebao da ozvaničiš za devojku, ako si u startu, znao, stani sekund. E, to je poenta! Ako si u startu treba, ako si u startu mislio da je to za tebe šala za jebancija. Devojka si bila. Ja kao slobodna devojka, ja sam rekao, meni ona jeste draga. Ali u nekim situacijama mi je smetalo kada je bilo ono sprdnja za određene stani. Evo vidiš ti, znači, ja ti kažem, vrištimo smeh, ali zato što ti to dozvoljavaš. Što mene briga. On lepo kaže, ona se raspada, on je svestan da se ona raspada. Odgovornost, ti sam ja u vezi sa Jovom. Ona je u nedelju zamolila da prekine to da radi. A ona u nedelju tek počela to da radi. Ma manju, niko i ništa, ti si momak. Ja nisam momak u nedelju. Niti ću biti više sigurno. Niti ću biti više sigurno. Ništa, ništa, ej, ništa, sviđala mi se Maja. Ne, ne, uspavam Jovanu, druži, tu je u nedelju krenulo, mi smo se u nedelju odvojili. Ljudi! Mi priča, ovo je bilo u nedelju, mi smo se u nedelju odvojili. Ako me pitaš nešto, Lakiću, gledaj mi, tu je nedelju bilo. Mi smo se u nedelju odvojili. Od nedelje traje ovo ludilo. Ti to znaš. Prethodnih 5 dana to traje. Ali ti si odbijen od strane Maje. Ajmo kratko, Lakiću. Odbijen si od strane Maje. Sigurna kuća ti je bila Jovana. Kad si vidio da je stigla torta, torta je bila ključ. I onda si se ponovno fokusirao na Maju. Maja se sprda ovde sa tobom, kao i sve žene što se sprdaju sa muškarcima. Dala ti je malo elana. Jovana se nije sprdala s njim. Zato što mi ne odgovara to. Ne želim siguricu u životu. Tako ne odgovara. Zato što prvi put kad joj nešto ne odgovara iznosi laži kao što iznosila. Krade mi šejker, pravi... To je ono što ja kažem. Tako je, nisam u vezi od tog trenutka kad sam shvatio definitivno da mi sviđa, nisam u vezi. Šta je problem? Ja sam napravio izbor posle ovog klipa. Ja sam odmah posle ovog klipa napravio izbor. Znači ti kad si shvatio ti se Maja sviđa si raskinuo. A do tad nisi znao. Nisam razmišljao, vidi, ja od trenutka kad smo ja izbor. Znaš, jer ti se nikada shvatio Evropu. Idemo na sledeći videoklip. Idemo dalje, hvala. Šta mi je rekao da je Silovan ušao zbog pritiska za crnim stolom u vezu. Ok, hvala. Ajde, idemo dalje, sledeći videoklip. Idemo na sledeći videoklip.